Ime je Shikanoin Heizo, najoštriji i najuspešniji detektiv Tenryo komisije. Detektivske agencije provode previše vremena u istraživanju vanbračnih afera i hvatanju odbeglih ljubimaca. I kaže se da borba s lopovima i donošenje stvari nisu deo mog posla. Pravi detektiv mora da koristi svoju pamet da bi nadmudrio kriminal na svakom potezu. I tako nastavljaš da tražiš dokaze dok ne pronađeš krivac, ne prestaješ dok svaki deo slagalice nije na svom mestu. Sad, uvek postoje ljudi koji će se oslanjati na nasilje do zadnje sekunde, kao da će im to rešiti problem. Strelom! Priznaj! Hajde samo da se nadamo da kiša nije opala sve dokaze iza sebe.